tako. Ti isti moji roditelji su na dan svadbe naše i prije toga tebi napravili tortu ovakvu, tvoja kompanija Avion Etihad, da bi tebi udovoljili. Dobro. Jeste sad ćete torti? Svidla ti neko? Da, došli kod kući, vidjela je u krenosu i otišla, šta? Dobro, nisam ni vidjela. Izazvala se mesta torta na svadbu. Tako da nemoj pričati o poštovanju, molim. Da, zato što je bilo, vrlo dobro znaš šta je bio dogovor. Slušaj, samo sekund. Vrlo dobro znaš šta je bio dogovor među tebi i mene oko te glupo ranije si rekao, pa sam ispala ja kriva. Kako seješ, tako žanješ. Kao drugo, tvoja mama je, da, posle venčanja zvala moju mamu i klela našu ljubav i naš brak. Šta je klela našu ljubav? Ime što je govorila, ne, Dimi, ono što... Nije klela naš brak, nego je rekla... Šta je rekla? Za njihovu sreću, oni su trebali, ona je trebala da pređe preko kućnog praga. Prvo, to nije moj kućni prag, mi imamo svoj stan, gde smo živeli. Svi moji gosti su trebali da dođeš, da im se javiš. Ti nisi do sada dođeš da im se javiš. Ja tebi govorim.